Dobrodošla. Bolje vas naš. Čekaj, kako je tebi kad gledaš sad ovaj trailer? Ja sam bio u bioskopu i onda se desio taj trailer pre nego što sam odgledao film i nekako sam imao utisak da prisustujem nečem što dolazi, a što je veliko. Da, ja sam imala taj utisak. Ne znam zašto, ali prosto iz trailera i generalno kad odgledate film imate utisak jednog velikog filma. Vrlo pametno skrojenog. Za mene je bilo jako važno da kada sam dobila scenariju da to nije nekakav politički pamflet, da to nije nekakav film u kome su Srbi good guys, Albanci bad guys. To je priča zapravo o tom vremenu, upravo kako je sve počelo. To je priča o jednom čoveku koji želi da skrene pažnju na to šta se dešava sredinom 70-ih, početkom 80-ih. Priča o žrtvovanju kao načinu da se skrene pažnje zapravo na to i jedna onako pre svega ljudska priča. Da. Priča o tome da su dobri ljudi bez obzira s koje su strane. Sa lepom porukom na kraju. Da. Da, da. Ono što pričaju kada je film Ruski konzul u pitanju, to je o izuzetnom izboru glumica i glumica. Da. Glumaca i glumica. Nepobitno je. A ono što jeste moje pitanje u odnosu na ove starije kolege od tebe, kako si osetila tu ideju da neko kaže, evo, među ovim ljudima od žena kao prvu ili najveću ulogu ima Paulina Manov. Si dobila to? Ja bi to doživao kao kompliment mom glumačkom daru i radu. To je najveći mogući kompliment koji sam ja do sada dobila. A to je da je Žarko predložio da ja igram tu ulogu i to je za mene nešto apsolutno nemerno. Žarko Lušević je predložio, a iz kog saznanja, iz koje... Pa zato što smo mi smo tih posljednjih godinu dana zapravo radili tri projekte u kojima sam ja njemu igrala ženu. I sreli smo se na snimanju serije Kalkanski krugovi 2. Inače, trojku očekujemo ovih dana da se emituje. Jeste, ti dolaziš kao ta problematična žena. Jeste, problematična Magdalena, jeste. I pa dobro, sad nemoj tako. Pa dobro, tako sam ja video. Uglavnom, ja sam tada dobila tu priliku da upoznam Žarka i da imam tu ogromnu privilegiju da sa njim sarađujem, da radim, da zapravo mi zajedno, da ga upoznam bliže, intimnije, da postanemo drugari, prijatelji, da njega svašta nešto čujem, naučim, da se zapravo susretnem sa njim, što je potpuno nešto što čovjek ne očekuje u svom životu prosto. Jer je on zaista bio jedan od naših najvećih glumaca, nepobitno. Nezamenljiv, apsolutno. Tako da smo mi radili te Kalkanske 2, dosta smo razgovarali o tome ko su Velibor i Magdalena, na koji način su oni uopšte par, jer je on dosta stariji od nje, oni imaju dete koje tako ko je pratio seriju zna, kako je moguće da su oni par. Tako da smo mi u tim razgovorima maštali i izmaštavali naš život, kakav je pre nego što će zapravo se ona pojaviti u seriji, zapravo šta se desilo, a publika nikada neće videti. Mi smo o tome pričali. I da pogađam tu negde u načinu razmišljanja se ukačili. Da, dosta smo radili na tome. Menjali smo tekst, želeli smo da prosto da toliko uđemo u to ko su oni, da kada radimo te scene, koje smo uglavnom snimali iz prvog dubla, jer su toliko bile navežbane, smo oboje štreberi, da toliko je to nekako lako išlo, da pretpostavljam da je to možda bio razlog zašto je on mene predložio i za ovaj film, jer nekako smo lako radili. Bilo nam je lepo, imamo sličan pristup radu i sećam se recimo kada smo odlazili, bili smo smešteni u jednom divnom imanju, drže roditelji Viktora Savića na Bukulji i tu smo bili smešteni kada smo snimali i sećam se da smo se budili i dolazili u kuhinju nas dvoje u isto vreme bez ikakvog dogovora, jer prosto to moraš ustati sat i po pre auta, pre nego što dođe prevoz. Tako da smo nekako imali sličan taj način razmišljanja i odnos prema radu. Da, rekla si tri, a rekla si
Kalkanski 2, onda smo snimali Rusko konzula i Kalkanski 3. A, dobro. Hoću ovo da te pitam, a da se vratimo na Rusko konzula. Ovde igraš ženu Ruskog konzula, odnosno čoveka koga je zaposela ideja da je Ruski konzul. I to nekako se očitava i kroz svakodnevni život, a i kroz tvoj nekako partnerski odnos sa njim. Ko je tvoj lik u Ruskom konzulu? To je Milica. Mm-hmm. Milica, da zapravo supruga Ljuba Božović, koji se predstavlja kao Ruski konzul. Mm-hmm. I glavno pitanje zapravo svih je bilo, pa šta ti misliš, ali on stvarno lud. Evo sad i ja tebe pitam kao gledalac. Ti kažeš, on se predstavlja kao Ruski konzul, a ja sam to procesuirao, njega je zaposela ideja, u njega je ušao duh Ruskog konzula. Kako ste to spremili, vas dvoje, pre nego ušli u snimanje? Da, o tome smo je li ušao duh ili se on pretvara? Pa to je na publici da svako doživi na svoj način, zato to jeste umetničko delo, naravno, u kome nije uvek sve eksplicitno rečeno. Neko će čitati određenu situaciju na jedan način, neko na potpuno drugi način. U tome jeste veličina nekog dela. Mm-hmm. Ja mislim da Milica zna da je to jednostavno njegova strategija, to je njegov način da skrene pažnju na ono što se u tom trenutku dešava na Kosovu i ispostavit će se da je jedini način na kraju kako skrenuti pažnju jeste žrtvovanje. Da, ono što ovaj film što ima, i onda ćemo preći na predstave, je i ta Milicina put životni. Znaš, ja sam to doživao, sad potpuno ću da na jedan drugi film, kao Banović Strahinja, koji, znaš, ona kad mu donesu onu ljubav, on treba da je oslepi, on kaže, mama, draže su mi svi njeni gresi, nego sva vaša svetost. Ovde u filmu i pisac i reditelj nekako Milicin put, da nekako ljubav koju od ljuba, pa ljubav zavet, prepusti ljubavlju prema gospodinu Jugoviću koji je bio tu za celu tu porodicu i to nekako deluje opravdano u filmu. Taj put ljubavi sa jednog na drugi je potpuno jedna nova stvar koja ovde dobija svoju prirodnu varijantu i suštinski novu. Pa to je bio zadatak za nas. Pre svega za scenariste, Vladimir Tabašević, Miroslav Lekić i mi kao ekipa i Žarko i Nebojša Dugalić, mislim njih dvojica su zaista ostvarili generalno podela izuzetna gluma apsolutno svih aktera. I gospodin Cvetković. I Cvetković je napravio zaista... Žarko je jednu ulogu kakvu do sada nismo videli zaista onako za kraj. Nebojša Dugalić, odlična, velika uloga. A šta si me pitao za... Za ovu celu, za tu ideju, kako opravdati... Koji je bio zapravo glavni zadatak? Ruski konzul je nastavak noža. Tu već postoje određeni odnosi, oni se svi znaju od ranije. Međutim, pošto je pravljen novi film koji ne bi trebalo da podrazumeva da ste gledali nož. Dakle, morate gledati nož da biste gledali Ruski konzul. Dakle, to je jedno posebno delo. Nevezano za prethodni film. Bar ne direktno. Tako je. I u tom romanu se podrazumevalo da se oni svi poznaju. Da su Jugović i Milica ljubav iz prošlosti, iz mladosti. Međutim, mi, da bismo to mogli da ostvarimo, morali bi da snimimo bar još pola sata filma. A 2:20 je već jedna minuta. Tako da je moralo se naći neki način da se zapravo oni ne poznaju. To je nova okolnost u filmu koja se razlikuje od romana. Oni se ne poznaju, oni se susreću, dolazi jedan mladi po kazni, dolazi lekar, Prizren, i susreće se sa maltretiranjem jednog čoveka za koga se tvrdi da nije ni postojao, kao da se ništa nije ni desilo. Onda on počinje da ispituje taj slučaj. Dakle, to je početak filma. Sad susret sa Milicom i tako dalje, to je sve normalno, ona ima svog muža, ovaj čovjek pomoći. I zapravo, ta ljubav se rodi iz te brige, iz te pomoći njima, iz tog nekog zapravo prijateljstva, a onda prerasta, menja svoj tok. Ja sam samo hteo da pohvalim, to što ti nijednog trenutka ne dođeš na ideju da kažeš, a vidi ona, nego da, tako nekako...
ide taj duh ljubavi s jednog na drugog. Pa to je jako pažljivo rađeno. Jako smo se trudili da to ostane čisto. Da su oni 6 godina samo pričali. Da, ali baš kad govorimo o ovom odnosu žene. Pa očigledno proisteklo iz dobro mišljenja. Da, prosto to ostane kao jedna čista priča, da nema ni jednog trenutka naznake da bi tu moglo doći do... Jer prosto je... Eto, imamo dvoje ljudi, zapravo se ta žrtva preliva s jednog na drugi. Tako, vrlo je zanimljiv film. Mislim da bi trebalo ljudi da ga pogledaju. Ima zaista sjajan scenario. Kažu svi da je jako dobar film. Nije moje da ja o tome govorim, jer u tome učestvujem. Ali oni koji su gledali su vrlo impresionirani. Kažu veliki film. Jako dobar film sa kadrovima. Van serijskim, kada su svi veliki glumci u pitanju i glumci, i fotografije, scenografije. A to je da premijera je bila 3. marta, a 2. marta je bila prema Olte, krenula Paulina u martu. A 2. marta premijera u Beogradskom dramskom pozorištu, pozicija deteta. Tako je. I opet, samo da kažem, u Ruskom konzulu ovo je glavna ženska uloga koju ti igraš. Ali ne tako vidljivi, dok smo pričali, rekli si, ali prava ženska uloga. Glavna ženska uloga je u poziciji deteta. U poziciji. Pričaj nam o poziciji deteta. To je predstavljeno, samo da uvedemo gledalce. Dakle, radi se o ženi koja gubi dete. Ne. U saobraćajnoj nesreći. Ne, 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 ne. Radi se o ženi koja je završila književnost. Dobro. I koja radi kao tekstopisac na estradi. Dobro. Komad počinje tragičnim događajem da njena ćerka, jedna devojčica Mila, jedan anđelčić koji igra Mina Nenadović, na pešačkom prelazu kolima udara i ubija dete. Dete od 8 godina. Znači ona je majka ubice. Da, ona je majka devojčice koja je zapravo usmrtila na pešačkom prelazu dete. Dobro. Tako počinje komad. On počinje zapravo kao thriller. Ima dosta komičnih elemenata, jer je tako jednu tešku priču zaista potrebno olakšanje da bi ljudi mogli da uopšte sagledaju celu priču. Ti si ona. Ja sam majka, da. Ti si majka devojke za volanom. Tako je, tako je, tako je. I ono što se dešava kroz taj tragični događaj, zapravo moj lik nađe, prolazi kroz jednu sublimaciju svog života. Zapravo, ko je ona bila, a ko je postala. A saznaćemo da je ona bila revolucionarka, da je ona bila članica otpora, da je ona delila pamflete o tome kako treba živeti, koliko vredi ljudski život. I da je sada došla u situaciju da kao majka zapravo na sve načine pokušava da odbrani svoje dete. To ko je bila, ko je postala, je nešto što moj lik lomi do te mere da sam se ja zaista posle premijere osjećala kao da mi je svaka koščica polomljena u organizmu. Do te mere ovaj jedan zahtevan materijal, ali svakako predstava koju bi apsolutno svi trebalo da gledaju. Imam jedno pitanje. Pritom sjajna, moram da kažem, sjajna gluma, sjajna režija. Tekst je napisala Ana Đorđević i režirala. Igraju fantastične Tanja Pjevac, Jovo Maksić, Mina Nenadović, Stefan Radonjić i Vladan Milić. Ja imam jedno pitanje. I to, ja nisam bio tu, inače bi sigurno bio na premijeri. Sigurno si sebi postavljala, i tvoj lik sigurno sebi postavljala to pitanje. Ako sam sve to uradila u životu, bila i revolucionar, branila istinu, bila časna, želela to, kako sam došla u situaciju da se baš meni ovo desi? I kako si ti razmišljala, kako ona u sudaru sa tom istinom dolazi na kraj, kako ona promišlja i šta je poruka? To se mi često pitamo u životu. Kada živimo ispravno. Pa zato je ovo velika predstava. I to je stvarno predstava u tom procesu promišljenja. Ja sad ne mogu to tebi da iznaš. Postoji jedna scena sa Jovom Maksićem koji igra paparaca i koja je zapravo se ta scena preliva u jednu filozofsku scenu gde ona zapravo razgovara sa sobom preko njega. On postaje njena savest. Gde se preispituju termini pravde, istine, društvene odgovornosti, roditeljstva, davanja slobode deci. Znači, toliko tema ima.
koje su otvorene i koje su date publici da prosto svako od nas promisli kako sam ja došao, zašto sam ja pristao, ko sam ja bio, a ko sam postao i koja su mi to opravdanja. I čime sam zaslužio? Zaslužio ili nisam zaslužio ili kako sam ja došao do ovde da postanem ovakva osoba. I gde ću odavde? I gde ću i kako ću dalje? E, da te pitam, ja volim kad mi se ponude rešenja, ali sam i od onih koji, da mogu ja sam da izaberem, ali volim i kada mi neko da određene odgovore. Da li predstava nudi odgovore? To ti neću reći. Ovo ću da mi... Ne, hoću samo da ti kažem, evo jednu drugu stvar. Kada sam, recimo, što je možda zanimljivo, kada sam pročitala, kada smo pročitali tekst, kao prvo, predstava, prediteljka apsolutno precizno znala šta želi, jedino je govorila ne znam kraj, molim vas, pustite me, ne znam šta će biti kraj. Vidjet ćete kraj, znači sve vreme su preokreti, taman kada pomislite da je sve u redu, dođe do preokreta, pa novi preokret. Veoma je zanimljiva priča, jer taman kad mislite da je sve u redu, op, evo ga, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Između ostalog je to priča i o starenju. To je priča i o ljubavi. To je priča na što sve ljudi pristaju u ljubavi. Kada sam pročitala tekst, pomislila sam, o Bože, konačno će me svi mrzeti. Konačno ću igrati jednu ulogu gde će me mrzeti, gde me neće voleti. Jedna od naših saradnica kada je pročitala je rekla, zašto mi uopšte radimo ovo? Koga briga da gleda ovu idiotkinju? Ovu nemajku? Ovu ženu koja se ovako ponaša. U tom smislu je moj zadatak bio da i nju opravdam. Dakle, to su one osobe koje kažete kako, zašto se ovako ponaša ova osoba? Zašto, lupam, sad ću reći, zašto se javim za vreme predstave pa priča telefonom 10 minuta dok neki čovjek proliva svoju nutrinu koju daje ovo što smo imali i što imamo često u pozorištu, su ljudi toliko bezobzirni. Dakle, ima raznih ljudi, a mi kao glumci smo ti koji i njih pravdamo. Jedino smo i njih pokušavaju da razumiju. Obično ljudi odseku, otkače, odbace. Tako je, ovo mi ne treba i baci. I razdvajamo se u planove, ali ti kao glumac moraš da probaš. Ja sam imala zadatak da opravdam jednu ženu koja se zaista veoma čudno ponaša, a koju publika na kraju ipak sa njom se osjeća. I to je bio taj zadatak. Zbog toga sam ja, pritom su glumački gledano to takvi lomovi. To je takav roller coaster od ono suza koje pršte do smejanja. Znači, to je jedan težak lom glumački. Nije ni čudo što mi je pozdilo. Ali možeš uvek igrati... Kako nije ni čudo što mi je pozdilo? Pa imali smo premijeru... Čekaj, vas dve to znate, ja ne znam. Sad mi je rekao da ti najavljivo. Ne možete tamo, či ja sam... Ne, ali stvarno, ne, to je logično, da. Pa to je logično, zato što 2. marta je bila premijera pozicije deteta, 3. marta je bila premijera filma, ponedeljak je bila prva repriza. I Tanja Pjevac i ja smo došle u klub da popijemo kafu, da popijemo čaj. Ona otišla se sprema i meni je samo, jednostavno, ja sam samo počela da padam. I samo sam se srušila. Jednostavno je moj organizam i otkazao saradnju. Rekao je, to je kraj. Nema više. Nijedne kapi, energije, nema ničega više. Pre toga sam primila ne znam koliko infuzija, kortikosteroide, antibiotika, svega i svačega. Jer premijera mora izaći. Ako ne izađe, neće izaći nikad. Ugrozit ćeš jedno delo, sve nas, sve ono što si radio. Ti moraš to izaći. Sve na tebi. I onda, ne na meni, na svakom od nas. Da, ali na tebi pogotovo, ako si voditi. Hoću te pitam, samo to kada je jedna glumica u pitanju, ja pretpostavljam, nije to samo do zamora, onog fizičkog zamora. To je do mentalnih lomova, do sukobljenja ovde, a potom i do fizičkog umora. Predstava. Jeste, zato što se beogradsko-dramsko, veliki broj različitih reditelja, veliki broj naslova i tako dalje, ali onda u nekom repertoaru trči, pa sačekamo tu predstavu. Kada je ova predstava? Evo, sad ću ti reći nešto što je važno i za gledaoci generalno. Mi u beogradsko-dramskom imamo repertoar godišnji. To znači... Tako, jedini u Beogradu. Da. To znači da možeš kupiti kartu za novembar. Do kraja sezone, što znači
do juna meseca, u junu mesecu se, mislim, ne znam, ne igra, ova se predstava ne igra u junu, ali do kraja sezone, dakle do juna meseca, se igraju samo 4 predstave. 18. i 19. april i 11. i 12. maj. To znači da neko ko želi da gleda tu predstavu može upravo sada ovog trenutka. Ajme, 18. i 19. april i 11. i 12. maj. Beogradsko-dramsko, odete tamo, repertoar, kupi kartu i to je to. Vrlo jednostavno. Odete na sajt, ukucate Beogradsko-dramsko, tamo izađe repertoar i izađe vam mart, april, maj. I vi kažete, aha, čak imate da izaberete mesto koje hoćete. Je li ima još karata? Ima karata, ima karata. Zato što se još uvijek ne zna za ovu predstavu, a predstava je bukvalno je potrebna, ali apsolutno svakome da je vidi. Na maloj velikoj sceni? Na maloj sceni. A ovo onda odmah idu za karte. Da, da. Ako nema, znači, ako nema april, maj, kupite novembar, nećete se pokajati. Jedna izuzetna predstava, pogotovo u današnje vreme našeg ovakvog, sad, ovog novog pozorišta, koje je, mogu kažem, post-dramsko, pa i post-dramsko, imamo jednu pravu dramsku predstavu. Koja ima priču, koja ima likove, koja ima mnogo tema koje se otvaraju, koja je čak na momente i duhovita i smešna, koja ima mnogo preokreta i dešavaju se vrlo zapravo neočekivane stvari. Što voliš mi ovo predstavu? Zamisli apsurd priča, sad priča o važnosti, dubini, kopanju, padanju u nesvest i onda recimo ti Boško šta ti rekao vozač dok si dolazila. E ne, sad ću ja to da je kažem. Prvo da te pitam nešto, jer kroz ovaj posljednji film, pa kroz Tomu, pa kroz neke posljednje predstave, što se suštinski desilo sa Paulinom Manov u pojavnoj varijanti? Ja te nisam dugo sreo, trenutno je potpuno jedna nova žena ispred mene. Jest, to se desilo. Jel jeste? Jest. Pa desila se neka... Pa reći da se vidim ja ta... Jesi, to se vidi, to kažu mnogi. Desila se neka transformacija, moram da kažem. I fizička, i mentalna, psihička, emotivna, kako god hoćete. Mislim da se... To se s vremena na vreme dešava, samo nekada je manje vidljivo, a sada je malo više vidljivo. Mislim da jeste. Tako da, ja mislim da, ja kažem, sad su Himalaji sad, to su te godine kad ideš samo na gore. Nema više, mlađi biti nećeš. Nema zastajkivanja i saplite. Pa nemaš više šta. Dobro, ima saplitanja, ali odmah pičeš dalje. Naravno, padneš, pa ustaneš, pa to je stalno. Hoćeš da ti kažeš šta je rekao vozač? Ja ću da ti kažem šta sam ja rekao. Ma da ti kažeš šta je rekao vozač, to je super. Čuo sam, hoće ti dam šlagvor. Rekao sam u najvi, zato hoću da kažem. Ja mislim da novi klinci sada kada čuju pesmu za Ljiljanu, oni ne razmišljaju nijekako Ljiljani Blagović kao mi o čemu smo razmišljali. Oni se odmah sete Pauline Manov. Misliš? Ali verujem, ja se vozim busom i apsolutno me niko ne prepoznaje. To je fascinantno. Zato što ljudi su u sebi, na sebi, u ovim telefonima i tako. Meni je to, ja volim da uđem u bus i da vidim kako se ljudi ponašaju, zato što to smo mi, mi njih nosimo, mi njih nosimo u sebi, mi njih pravdamo, mi njih volimo. Pa čak i kad nam pričaju telefonom dok mi prosipamo svoju utrobu, mi njih volimo, mi njih razumemo. Posmatramo, analiziramo, pravdamo. Pa tako je, pravdamo ih. Sigurno ima neki razlog. Pa ih onda... Čak i te ljude koje niko ne može da opravda, koje niko ne može da voli, mi kao glumci ih volimo. Kad nešto postane popularno, kad nešto postane popularno i kad dobije, kad baš ono svi hoće da idu tamo, onda tu dođu neki ljudi koji treba malo da nauče. Pa onda u tom procesu učenja se ponašaju nezrelo ili neodgovorno, ili su baš tako bezobrazni, pričamo o telefonima. A šta je vozač rekao? Neću ti kažem. Ajde. Pa ona treba da ti kaže. Šta ti rekao vozač? Rekao sve, ali mislim to što se odigralo u Ljiljani, to je nešto najbolje što si što nikad. Nećeš nikad ništa odigrati tako. Pa dobro, i moram da pitam jedno. Ali to je publika, znaš, to je kako mi, znaš, kopamo, a... E, ali znate šta, dajte šansu. Ne, apsolutno. Da vidimo šta sve možemo. Pa ni za Ljiljanu nismo znali, si se pitali, pa otkud sad ti, kao, zašto su i rekli, zašto ona, kako ona da igra Ljiljanu? I što ona? Ne, kako, kako? Pa dajte, pa će se vidjeti kako. A vidi promene. Ali dobro, hoće ovo da ti kažem. Sviđa mi se, zato što onda kad smo pričali posle filma Toma, imali smo čas da odmah posle toga dođeš i kod nas i rekli smo, ali gledaj, meni niko posle toga nije ni ponudio neku ulogu, baš velika uloga. A onda, hvala Bogu, se desi
i onda premijer Ruskog konzula, gde si se ova predstava. Pa Ruski konzul, ali to je bilo pre 4 godine, bila Ljiljana, znaš. Mislim, hoću da kažem da se umeđu vremenu svašta desila, to je i Kalkanski krugovi, Kamionđi, doduše oni su bili paralelno sa Tomom. Nije važno bilo. Jeste, i nekako je Ljiljana i ceo taj film Bjelogrlić, Toma, su ponovo stavili reflektor na mene. Ja sam bila u mraku, jako dugo. A ti si uzela? Pa kako da ti kažem, ja sam, kad sam pročitala to, odmah znala da ja znam tu ženu. Ja nju znam. I Ljiljana nije, mnogo Ljiljana ima i to nema veze da li su žene ili su muž, nema veze sa polom. I to svi u iskustvu imamo Ljiljanu i zato nas je to toliko dotaklo. No, jesi zadovoljna? Samo iz ideje sad pitam ovako, ja sve vreme razmišljam, kaže, igrala sam sa Žarkom, veliki glumac i tako dalje, a opet iz nekih mlađih generacija, znaš šta je Milan Marić, u svakom kadru kad se pojavi, to je isto ta, što kažu glumci, prisutnost, ali i emocija i sve, i nekako se, eto, te dve tvoje... To je veoma retko, moram da kažem, pogotovo kod muškaraca. Ta emotivnost, ta prisutnost, kod Milana, zaista, ja sam bila fascinirana, on dosta mlađi. Ne. Možda zato, generacijski ja godine između nas. Ne zbog toga. Hoću da kažem, veoma retko se dešava kao što je bio i Glogovac. To su glumci koji su prisutni, to što si rekao, koji te slušaju i koji ti daju, koji su emotivni. Veoma malo ima... I ne plaše se da budu. Ne plaše se da budu zato što su sigurni u sebe, da pokažu ko su i šta su. I zato oni vladaju scenom. Zato im ljudi veruju, jer su dovoljno sigurni sebe da to pusti, da kažu whatever. Kao kad smo radili ovu predstavu, na primjer sad, pozicija deteta, ja sam rediteljki rekla, slušaj, bezuslovno ti verujem, hoćemo u propast, ajmo. Hoćemo da se bacimo sa litice na glavu, ajmo. Imamo pravo i da pogrešimo. Ali ne možemo da postignemo ništa vanredno ako ne izađemo iz zone komfora. A mislim da se to desilo u ovoj predstavi, pozicija deteta, da sam ja izašla iz svoje zone komfora i onda se tu, kao i u Ljiljani, i onda se tu rađa mogućnost da napraviš nešto što je makar za milimetar bolje od onog što si radio do sada. Divno. Ništa ziheraš. Da ti kažem. Ništa, samo to ne. Makar propao. Naravno. Pa znači, izblamiraj se, iskrinđiraj se. Naravno. Radila sam jednu seriju. Da, znači, i kažem, ovo će biti težak krinđ, ali ne možeš da ideš dalje ako se ne usudiš. Moj profesor je govorio, usuditi se i biti spreman da na drljaš, samo je bila druga reč, nije važno, ali ako to, ali ako to ne radiš, ti ne možeš biti bolji glumac, ne možeš biti bolji čovek, ti ne možeš biti ništa bolje, ako ne rizikuješ. Moraš da rizikuješ. I posao, i sve. Da ti kažem, strašna se promjena desila. Strašna. Evo, i ti si ušao u taj format glumca koji kad evo sad priča ovako, obično mi sedimo ovdje. Nek ti se to desilo. Hvala vam, ali hvala ti što si došla. Znaš, jednom danu radio sam na Pinku i svašta sam nešto radio tamo i desila mi se emisija Suknje i kravate. Znaš, i Redite Šuljagić tad bio. Nakon što onda parato sa ovim ozbiljnim glumcima došao kod mene, kaže, dobra ti emisija. Znaš, i Paulina Manov biti došla u emisiju, tako mi rekla. Ja kažem, ako je Paulina, a ona tad bila... Ali Boško, zato što si ti... Nemoj da me hvališ, dovoljno mi ovo pohvalio sam se. Ne hvalim te uopšte. Samo kažem, ti znaš sa kim razgovaraš, ti znaš šta sam ja radila. Ja tebi nisam, da dođeš pa ti sad ne znaš baš tačno da li sam ja igrala u ovom ili u onome, malo lupaš, malo čitaš one Kajron, malo... Ti znaš o čemu govoriš i mi možemo da razgovaramo. Mi možemo da razgovaramo. Nećemo da se foliramo i da pričamo neke gluposti, nego ćemo govoriti... Znamo se, jel? I onda možemo nešto i smisliti da ide iz priče. Pa i ako što kaže profesor, ako na je ili za se, to okej je. Sad ispadne na dobro. Sa najboljim namenom bili smo najiskreniji. Pa što ćeš više od života? A ono, jes, mora. Od čega se živi? Kapitalizam. Hvala vam. Puno. 19. još jednom reci. 18. i 19. april, 11. i 12. maj. Idite na sajt Beogradskog dramskog, izaberite svoje mesto. Pozicija deteta. Pozicija deteta. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.